Ćao svima, ja sam Alex i u ovom videu ću vam pokazati kako da napravite ovu, da kažem, igračku za pse. Ovo je za neke manje rase, za veće biste trebali da napravite od čvrstijeg materijala. Nemam kucu da vam pokažem, ali uglavnom oni se igraju šapicama, njuškicom i tako okreću ove flašice i naravno ovako izvnu i dođu do svoje hrane. Koliko vam se video svideo, lajkujte, šerite, komentašite, a onda ću ostaviti neke predloge pa pogledajte.